lepo, demistifikacija tog ne samo keksa. Vaš deo knjige, doktorka, na čemu se zasniva? Moj deo knjige zasniva na izvornom srpskom wellnessu, znači to je projekat koji smo mi radili u našoj školi, počeo od etno body arta, preko srpskog narodnog vežbanja, srpske srednjevekovne trpeze, osmislili smo srpski wellness čaj, sada trenutno radimo na projektu tipske kućice, na projektu posuđe, stalno imamo nove projekte, ali se uvek vraćamo na ovaj svakodnevni život. Evo sada moji studenti, nutricioniste dolaze kod Bojane i onda se pokušava njih da prizemlje. Oni sa mnom lete, ali moraju da priđe majci zemlje, da nauče recimo da naprave par dijeta. Jeste, dijeta znači za gojenje, nije svima cilj da oslabe. Zatim dijeta za nekog ko treba da oslabi kilo do 2 kilograma ili za nekog ko treba 20 kila da skine. Ja vole profesorku, ovo je jedina profesorka koja nekako više, verujem, insistira na praksi nego na teoriji, da se sve to primeni. Što se uči, a uči se, mislim, o wellnessu. To nije teško.